Dobar dan svima. Ja sam Ivan Ivanović, a ovo je Ideja taksi. Ideja taksi je sasvim specifičan taksi. Kruži Beogradom, vozi Beograđani i prikuplja njihove ideje kako da Beograd bude bolji, lepši i lakši za život. Jer ko u Beogradu živi, taj Beograd i stvara. Pa šta kažete? Igramo Ideja taksi. Drugari, dobar dan, ja sam Ivan. Ja sam Nikola. Ćao Ivane, ja sam Irena. E sad, ja sam čuo da vi imate neki problem ovde na Konjaniku. Osjeća se na Konjaniku. Ovako, danas je jedan katagod od par sekundi. Konjanik je jedna tranzitna zona gde prođe dnevno jedno stotine hiljada ljudi. Nisu svi prolaznici dobro namerni. Ima tu nekih slobodnih umetnika koji ostave svoje pisana dela na našim zidovima. Pa bi mi malo da im ograničimo tu slobodu i da dovedemo neke umetnike koji će nam uraditi nešto po našoj želji. Dobro, a šta je vaša želja? Pa neki lepi umetnički grafiti. A šta je ovo konja? Zašto se zove konjarnik? Čuo sam da ima i konja ovde, pa se zato zove konja. Ima slobodnih mustanga koji trče u Staničkom ulicu. Da, to je baš iza vaše zgrade, je li tako? Pa i ispred i iza naše zgrade. Okruženi ste konjima, drugim rečima. Definitivno. I time se ponosimo, pošto su konji plemenite životinje. Jesu, da, dobro. I kad piške i kad kake, verovatno uživate i u tome. Najbolje moguće džubrivo za biljke. Onda nemamo nikakav problem, onda samo ovi murali, a? Samo murali, da. Mogli bi i ove igralište deče da sredimo, izda koje je bilo... Ali vidi, znaš kako ovo funkcioniše. Sad, meni treba jedan najveći problem koji vi imate i onda se mi fokusiramo na njega. Jer mi ne možemo dođemo, sredimo cijel konjarnik. Ali Ivane, mi ne možemo da se fokusiramo na jedan. Šalim se, da. Hoćemo li onda igralište ili murale? Da, onda ćemo ovaj... Bolje igralište. Onda bolje igralište, da. Možemo sami da okrećemo pa zadu. To je ovo igralište iza vaše zgrade, ili da? Tako je. A kažete mi samo, da objasnimo ljudima koji je to deo konjarnika, Ustanička, koji broj? To je okretnica, ja mislim da je više kultno mesto. Okretnica 30 keca, nekad su se ljudi nalazili ovde. Okretnica 30 keca, 17-ice, trolejbusa 19-ice. I dalje se nalaze, ali zavisi s kojim namerom. Dobro, to sada izgleda, ajde, ja sam tu dolazio kao dete, ovde sam trenirao karate u školi koja se tad zvala Bratstvo jedinstvo, ne znam danas kako se zove. Tako je, bila neka Bratstvo jedinstvo. Desanka Maksimović, eto, i tu sam ja vežbao karate, pa sam stalno dolazio na tu okretnicu, dosta lepo izgledao konjarnik u to vreme. Čak smo mi iz Jerkovića pomalo i zavideli, mislili smo da je bolji kraj od naša. E, sad, da. Ali pošto im da se ništa nije promenilo, ja imam već 40 godina, jasno mi je, ni ja ne izgledam baš nešto najbolje u odnosu na to vreme, pa verovatno ni zgrade. Ali, ipak je to igralište, čini mi se važnije, a? Jasno, definitivno. A šta ćemo s tim konjima i svinjama, ja vas to nisam slučajno pitao, meni tu žive tetka i teča. A i vi ste mi rekli da imate dosta tih životinja koje tu pasu travu, piške, kak je baš o tom igralište? Da mi tamo prisvojimo jedno svinče, jednu kozicu, jedno konja, pa eto, služit će tu nešto oko zgrade. To zaista izgleda spektakularno. U parkiću gde deca treba se igraju, jedno desetak svinja, dva konja. Pa nema više parkića, nažalost, jer ovaj parkić je nekad bio vrlo, kao što si rekao, zavidan. Sva deca su dolazila da se igraju u tom parkiću, sad tog više nema parkića, nema ni dece koje se igraju tu. Ali ima noćnih posetilaca. Da. Dobro, ja sam srećni da mi tražite da popravim parkić nego da pravim decu da ga punimo, znaš. Mogu lakši zadatak za mene. Dobro, ništa, obezbedit ćemo decu nekako, ajde ti reši parkić, molim. Ja ću ja sredim parkiće, vi nađite decu koja će da se igraju. To je pravite decu koja će da se igraju. Ja imam troje, to dobro. Ne, nisam mislio baš vas dvoje, nego vi koji živite u ovom delu. Ne, mislim, šta čuje. Hvala ti puno, Ivane, i to je velika pomoć. Hvala. Ćao. Ćao. Ne, smo dužni nešto. Nema, jok, kuća časti je. Bila je ovo još jedna ideja naših Beograđana. www.bgvasihideja.rs je sajt na kome možete da glasate za ono što vam se čini kao najbolja ideja. Ne zaboravite, ko u Beogradu živi, taj Beograd i stvara. Zato budite deo onih koji stvaraju Beograd.